Potraga za Matejem Perišem ušla je u 2. mesec, a njegov otac Nenad Periš je i dalje u Beogradu, gde čeka da se njegov sin nađe. Dok porodica, ali i veliki broj ljudi širom Srbije i Hrvatske ne gubi nadu da će mladić biti pronađen živ i zdrav, njegov otac Nenad govori je u tome u kom pravcu bi trebalo nastaviti. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. MUP Srbije vodi ovaj postupak, a podršku im pruža Hrvatska. Koliko ja znam, pripadnici MUP-a Hrvatske još nisu stigli u Beograd. Ne znam šta piše u vašim medijima, ali mene o njihovom dolasku niko nije obavestio, kazao je Nenad Periš danas u emisiji Kec na 11 na K1 televiziji i dodao da mu je lakše kad je sam. Na ulici namerno nosi masku kako bih se sakrio. Lakše mi je kad sam sa sobom rešavam neke stvari, ali ljudi me ipak prepoznaju i pružaju mi podršku. Ja nisam bitan, u Beogradu sam jer tražim sina. Lakše mi je da skrivam emocije u sebi, pokušavam da budem racionalan. Mi do sada nemamo informaciju koja bi me demotivisala i koja ukazuje na to da se ova situacija neće završiti na srećan način. Ali koliko je dobro što za sada nemamo ni jednu takvu informaciju, toliko je i teško, kazao je Periš. Drži me moja porodica koja teško sve ovo proživljava, drži me želja da se to reši. Ja sam spreman na sve. Svestan sam da je prošlo 30 dana i da ne mogu očekivati iste vesti nakon prvog dana ili nakon 30 dana. Nenad Periš je kazao da su mu pisanja medija pomogla. Vesti su združile ljude i to je u meni pokrenulo veliku količinu energije u ovo teško vreme za mene i moju porodicu. Bilo bi mnogo teže i meni i mojoj porodici da ne postoji ta pozitivna atmosfera, ta želja da se sve dobro završi. Podsjetimo, noć pred proslavu Nove godine, Splićanin Matej Periš je sa svojim društvom izašao u klub Gotik, a već tačno mesec dana je prošlo od tada i od njega i dalje nema ni traga ni glasa. On je iz nepoznatih razloga napustio klub posle ponoći, trčao ulicama Beograda i nestao.